Vanja, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledocima. Tako je, mi smo u Gradskoj skupštini za nešto manje od 90 minuta. Ovde će početi poslednje zasedanje Gradske skupštine pre letnje pauze i zato je naš i vaš gost ovog jutra, u stvari domaćin ovde u Gradskoj skupštini, gospodin Milan Popović, predsednik Skupštine. Dobro jutro, hvala što govorite za našu televiziju. Poslednja sednica, 18 tačaka, ajde da najavimo današnju skupštinu. Pa lepo to zvuči, 18 tačaka, međutim treba možda izdvojiti od one najbitnije tačaka, to je rebalans, kao i uvek tačka koja i prati se i traži se pažnja kod nje i diskusija se vodi oko nje. Zatim mnoge druge tačke, imate planske dokumente gde će biti prezentacija, ima i neki dopuna koje su u nekom roku date, a to je vezano za mini hidroelektrane, derivacione ovakve, onakve, da se izvrši zabrana, što mislim da nisu u pravu i da je to vrlo opasno da opština ili grad Pirot donese bilo kako zabranu, a nije nadležna za to. Recimo, jedna je dopuna gde kaže da se zabrani gradonačelniku i gradskom veću da bilo šta diskutuju ili bilo kakve odluke donose vezano za mini elektrane, a oni ni do sad nisu donosili, nisu se pitali. To je Vlada Republike Srbije, ministarstvo resorno, prema tome mi ne možemo donositi i zabranjivati u ime njih, a vrlo je velika i opasnost da ako bi tako nešto učinili, da se to sutra iskoristi na neki način i da nas neko tuži i da snosimo ogromne milionske svote novca, mislim u evrima, ne u dinarima. Tako da ćemo videti, oni će da prezentuju te svoje dopune, a odbornici su ti koji će da daju saglasnost u dnevnom redu ili da ne daju. Znači, o tom potom vidjet ćemo kako će to odvijati, a sve ove ostale tačke već ste ih i vi pogledali u materijalu. Mislim da ne bi trebalo sad svi da ih ponavljamo i da, kažem, one jesu koje zaslužuju neku pažnju. Ima tu ispravke granica kao po običaju, dodele zemljišta kome šta treba da pripadne i tako dalje za neko funkcionisanje. I lepo ste rekli na početku, znači da je to sad, predstoji jedna letnja pauza i sve ono što treba da se u nekom normalnom radu odvija u toj pauzi, upravo to ćemo odraditi i bit ćemo spremni da idemo na godišnje odmore, odnosno ne svi, sigurno moraju neki da ostanu, ali bit će dovoljno mogućnosti da se posao odbija nesmetano. Da krenemo od tog rebalansa budžeta, mnogi gradovi i opštine imaju problema, eto, na svu sreću kod nas se domaćinski posluje. Reče gradonačelnik posle sednice gradskog veća da budžetski korisnici moraju da vode računa, jeste ovo novi rebalans, ali vi niste čudotvorci, u budući će morati mnogo bolje da planiraju. Jer svi nekako očekuju iz tog rebalansa dodatna sredstva da prežive, a onda vama nije lako. Zakon o budžetu, koji je dosta izmenjen u odnosu na raniji period, kaže da je planski dokument za jednu godinu vrlo, vrlo bitan, odnosno najbitniji. Znači, treba još sad da planiramo sve šta bi želeli, koje su nam mogućnosti da odradimo za narednu godinu. To treba da stavimo u planski dokument za narednu godinu, da bi se kroz budžet moglo obezbediti i sredstvo. Nažalost, većina u toku same godine, tekuće godine, treba mi ovo, treba mi ono, pa nisam ovo uzeo u obzir, pa nisam ono. Znači, moraju svi da planiraju, u protivnom je nemoguće kasnije kada se budžet usvoji da se posebno nešto izdvaja, to je već zakonom regulisano. Komunalac na dnevnom redu, da ne bude zabunjen, sami ste rekli, to su samo neke izmene koje će omogućiti normalan rad tokom ove letnje pauze kada nema zasedanja. Komunalac, imate jednu tačku dnevnog reda, izmenu njihovog programa, odnosno dopunu gde su njima delatnosti povećane, povećani su neki parkovi, zatražite se od njih još nekakvi dodatni radovi. Ko drugi da radi, normalno komunalac, jer i zato je zadužen. Zatim imate jednu tačku dnevnog reda gde sredstva koja su u parking servisu uključena iz budžeta, da se to na neki način reguliše, da se taj njihov budžet, odnosno plan, pokrije sa nekim dokumentima.
izbor direktora Toplana. To je sad početni način. Da, to je početni jedan dokument, raspisuje se, odluku donosi Skupština, a kasnije se daju oglasi, sve ide svojim tokom, traje, ko se javi, javi. Postoje komisije koje rade i koje su radili do sada, kada su u pitanju konkursi, pa molim lepo. Odbrana od poplava, vode drugog reda, i to je onako jedna interesantna tačka. Interesantna tačka, mislim da smo mi do sada dosta toga uradili kad su u pitanju sami kanali, odvodni, treba još sigurno mnogo toga, ali i zavisi dosta i od samih meštana, odnosno nas građana, da li to čuvamo ili ne čuvamo, ili ih zatrpavamo umeđu vremenu, pa posle kad dođe ono što bi narod rekao kuku lele poplava, onda tražimo, e, ovo nije očišćeno, ovo, pa priznaju oni da su sami krivi. Međutim, ja apelujem i dalje da sve svi što više i bolje ponašamo prema pogotovo tim vodnim mrežama, da bi nam sutra lakše i bilo bolje. Produženje radnog vremena ugostiteljskih objekata, ni tu ništa spektakularno. Ugostiteljskih objekata nema trenutno sada, to je u pitanju su kiosci koji su tu negde u centru grada, odnosi se i na druge, ako imaju mogućnosti i potrebu. Produžetak za 1 sat od 11 do 12, na njihov zahtev smatramo da je to u redu, pošto znamo danas omladina i svi kad izlaze i kad se vraćaju kući, prema tome to je jedini način da malo pomognemo i njima. Hvala vam najlepše. Eto, Vanja, čuli su i naši gledalci, budite uz nas, tačno 10 počinje sednica. Kada dočekam nastavak tamo u septembru, oktobru? Da, septembru mesecu. Septembru, eto, do septembra, poslednji direktni prenos Gradske skupštine pre ove letnje pauze, budite uz nas i u 10. Biće interesantno kao i uvek.